Zavide mi na lepoti. Oženo si, elegancij. Dije mi se otvore. I pomoći joj sasi. Bogatstvo! Gde je to dok mi pogled seže? Gde? Gde me mogu više? Ne mogu! A tiše malo! Toliko je skrivenih mesta u ovoj kući da ih je teško namušiti. Strpljenja, mon cher ami, strpljenja. Strpljenja? Strpljenja? Je li strpljenja? Pa lako je vama govoriti strpljenje, strpljenje. A ja treba da se suočim sa tom paždajom. A ko drugi nego ti? Majdolica! Idemo!